Vesna Rivas na svom Instagram profilu je objavila: "Pitajte Dalilu kada je šupirana, proterana iz Švice. Našla se u istom busu sa Anamarijom Džambazov, a pred sezonu parova 5. Zašto? Zašto je šupirana i iz kog lokala? I do kad joj važi zabrana ulaska u Švicu? Ili je iscurilo vreme?" Može i onda kaže: "A što je Dalila poludela i u 6 ujutru izbacila na ulicu Eminu, majku svoju, bez banke u džepu i oterala nazad kući? Na čiji račun je završila Dalilina pobeda od 20.000 evra? Ima puno pitanja i za jedno i za drugo. Deki je bio sa Dalilom nakon pobede u parovima 5 u iznajmljenom stanu u Zemunu. Skrivena je zvala tu prvu noć najmanje 3 puta. Neka on ispriča, a koja je njihova skrivena." Naše suze, svaki put kad bi došla, meni mozak brani da se tebi predam, tvoja pojava me hrani, al se ipak ne dam i samo te gledam. Osećaje izvanredan i to drugim biću predan, makar ostočena lutko. Jeste videli da neko ko ima Lamborghini ulazi u zadrugu? Ajde da čujemo šta ti sve znaš, rekao je Milan. Ja sam rekao da poznajem Maturu, Mikija i Miljanu. Nisam rekao da poznajem Dalilu, Aleks i koga već. Rekla sam da sam čula neke stvari u Švajcarskoj. Ne znam šta je radila, ali sam čula da je radila. Ja ne mogu da tvrdim nešto što nisam videla, a ja samo pričam šta sam čula. Meni su rekli ljudi koji su upoznali nju i Aleks po tim kafićima. Jedan od mojih prijatelja je poslao Aleks pozdrav. Ona kaže da se ne seća. Rekao je da ima poruke koje su pisale. Za Dalilu sam čula za koliko je novca išla. 20 franaka. To je 20 evra u to vreme tada, rekla je Dija. Jel si normalna da te pitam? Iznosiš ozbiljne optužbe ovdje, uskočila je Dalila. Lepo slušaj i nemoj da mi stavljaš nešto u usta. Ne znam što se nerviraš ako to nije tačno. To je bilo pre realitija. Ja sam došla i ispričala šta ljudi pričaju napolju, a da li je to istina, ja ne znam. Ja sam rekla da znam ko je njegov brat, odbrusila je Dija. Čekaj, Suzana, ti se zoveš Suzana. Dija ti je umetničko ime. Ne možeš iznositi za nešto što nisi sigurna, nego si čula, pa sklopila priču, rekla je Dalila. Ti kako si se obukla? Ne znam šta si ti ispričala. Ja odlično izgledam, rekla je Dija. Ja se tebe sećam iz nekog realitija. Da, bila si sa Filipom Đukićem, rekla je Dalila. Ne, ti si luda. Znam zašto se ti nerviraš, Daliluća. Ja se tebi nisam obratila, ti si prišla meni, rekla je Dija. Tebi je ovo smiješno i ti si ušla ovde i zanimljivo ti je da praviš zvrčke. Možda je tebi normalno da tebe nazivaju prostitutkom koja radi za 20 franaka, meni nije. Ne želim da vidim osobe takve kao što si ti, dramila je Dalila.
Zašto si ti sad rekla da sam ja loša osoba, a ne znaš ko sam ja? Jao, Dalila, upitala je Dija. Izvini, devojko, nisam ja ušla da pričam o tebi, nego ti o meni, rekla je Dalila. Ja, ako ti se zakačim, neće ti biti dobro. Ti si jedna obična nula za mene. Pokazala si to celom svetu, a ne meni. Vidije, vidije, rekla je Dija. Šetaj, bre, ne zna ni da priča, ni da se izražava, rekla je Dalila. Ne znam zašto se nervira oko toga, ako zna da nije istina. Ti si ovde poludela, ne može čovjek da dođe do reči o tebe, rekla je Dija. Dalila Dragović već neko vreme je neutešna, a po svemu sudeći sada je sve stiglo, pa je počela da plače u dvorištu. Naime, Nenad Macanović Bebica pokušavao je da je uteši, ali bezuspešno. Ne osjećam se dobro uopšte, plakala je Dalila. Pa niko se ne osjeća, čoveče, a zamisli ti što si od početka ovde, rekao je Bebica. Strah me je izlaska odavde zbog svega ovoga što sam priredila, jecala je Dragovićka. Jel ti nije dovoljno što je rekao za Dejana i sve to, nastavio je Bebica. Nema to veze sa tim. Koliko god da se trudim, ne mogu. Izdaje me snaga, ne mogu. Susrela sam se po prvi put sa nekim stvarima u životu, ne mogu, plakala je Dalila. Ma daj bre, prođe sve brzo i zaboravi se, rekao je Nenad. Eh, Bebice, neke stvari ostaju za cijeli život, rekla je Dalila. Ej, šta radiš to, bro? Nema toga sada. Sve si preživjela i ovo ćeš. Umjesto da uživaš, ti plačeš. Ubacila se MC Alex. Teško mi je, Alex, rekla je Dalila. Znam da je teško, ali si sad našla da plačeš, rekla je Alex. Nije meni bitno šta će ko da kaže. Oguglala sam na sve priče. Ja kao ja nisam dobro i ne osjećam se dobro. Prolaze mi neke scene kroz glavu, sve to što sam uradila. Ne osjećam se lepo, ani prijatno, plakala je Dalila. Urađeno je šta je urađeno, gotovo sada. Čovjek treba da gleda sebe, da mu bude lepo, da mu napravi sebi, da mu bude lepo. Ako će šta da kaže, savjetovala je MC Alex. U Zadruzi 5 u subotu će se održati čak dva venčanja, a parovi će uskoro biti poznati javnosti. U Belu kuću danas je stiglo pismo kojim je veliki šef obavestio zadrugare da se sprema svadba. Stefan Karić pročitao je pismo, a svi su se oduševili jer se sprema veliko slavlje. Dragi zadrugari, ovim želimo da vas svečano obavestimo da ćete ove nedelje imati svadbu. Po prvi put će se venčati dva para, a u nekom od narednih pisama ćete biti obavešteni ko su parovi, a oni će birati uloge. Pozdrav, veliki šef, glasilo je pismo. Stefan Karić odabrao je prvi par, a to će biti Dalila Dragović i Filip Car, dok drugi bira publika.